Gorana Draganić-Maletić iz Rume, predstavljam Asos Irmieng Racing iz Rume. Danas organizujemo autocross trku za nacionalni šampionat Srbije. Trenutno na programu, pošto je danas subota, trenutno na programu su slobodni treninzi i kvalifikacije. Sutradan u nedelju se nastavljaju kvalifikacije i zadnje će biti finale koje očekujemo po satnici negde oko 14 časova. Trenutno imamo takmičare iz 5 klubova. 2 su iz Sombora, to je Automoto klub iz Sombora 025, zatim Apex Racing isto iz Sombora, zatim Viktor iz Inđije, Automoto klub Driver iz Miletića i naravno mi kao organizatori Asos Irmieng Racing iz Rume. Ima takmičara negde oko 40-ak takmičara, ukupno možda malo više. Dobija se nagrada Srema za 2021. godinu. Manifestacija se održava na Autocross areni Srem, ovde u Šašincima. Autocross je veoma mlad, bilo je pokušaja ranijih godina, nekih 2009. 10. 11. Zatim je bio neki period pauza, koliko ja znam, znači negde od 2017. je krenuo razvoj autokrosa, jako je mlada disciplina i treba što više da se razvija. Ovo je veoma riskantan sport, znači jako je nezgodna podloga, zato što je podloga zemlja, pa se poliva zbog pršine, usled toga dolazi do određenih delova koji budu mokri, blatnjave i tako dalje, tako da treba znati prilagoditi brzinu stazi i kako ući u krivinu, tako da je veoma jedan od rizičnijih, mogu reći. Povreda nema srećom nema povreda, za sad ja se nadam da neće ni biti. To malo neko izletanje i već to je standardno. Prvi put se održava ovde u Šašincima, tako da trebaju svi da nauče. Gde ste održavali do sada? Do sada smo imali prvu trku u Somboru ove godine. Prošle godine smo imali trke u Somboru i u Miletiću i to je to, da.